pred nama je veliki hrišćanski praznik i tim povodom Časlav Colić je na jedan fantastičan način želeo da obeleži nastupajuće praznike, a svakako i jedan vrlo human posao. On je dakle poklanja Sukovskom manastiru uspenje Bogorodice, kopiju freske, što je zaista jedan potez veliki, od velikog umetnika i čoveka. Ja prosto imam tremu kada govorim o Časlavu, sarađujemo godinama, ali on je jedna ličnost koja zavređuje zaista pažnju. Da kažem da je najpoznatiji kopista uopšte u Srbiji, pored Zdenke Živković, sa kojom je zajedno sarađivo i radio, kopirao je veliki broj crkava i fresaka u crkvama i manastirima, ne samo Srbije, nego Makedonije i na Kosovu. I zahvaljujući tome su mnogo toga se zadržalo i sačuvalo, s obzirom da znate kakva je situacija na Kosovu bila, da je mnogo toga uništeno, ali zahvaljujući Časlavu to je i sačuvano. On će svakako mnogo toga reći sada i o samoj fresci, ali i o njegovom radu. Ja neću posebno pričati, dajem reč Časlavu Coviću.